Ovo je kulinarski izazov. Hajde da saznamo šta želi naša mala Jess za ručak. Ona je strašno gladna. O, to je burger, super. Svi moraju to da naprave. Lako. Dakle, uzet ću lepinje i dodat ću sos. Kečap, a zatim malo senfa. Da, suvi burger nam sigurno ne treba. Tako je. Zatim stavljam paradajz, posle pljeskavicu, sir. Toliko će biti dovoljno. I salata. Odlično, napravit ću najveći burger u životu Jess. O, to je moćno. Takav burger Jess sigurno nikad nije jela. Biće oduševljena. Ej, šta to radite? Pazite malo. Dakle, sad je moj red da kuvam. Napravit ću zdrav burger od kupusa. Jedan pokret i sve spremno. Gledajte. Ljudi, savjetujem vam da se sklonite. O, baka zna da kuva. Ona uvek pravi sve zdravo i domaće. Hajde da vidimo šta će napraviti. O, već je isekla mnogo različitog povrća. Svaka joj čast. Vidi se da ima puno iskustva. Da, moj burger će biti lep i hranljiv. Stavljam paradajz, zatim papriku, šargarepu, krastavac, luk i salatu. Kakva lepota! I na vrh ću staviti kukuruz. To je to. Ja sam završila. Pogledajte. Šta je, Quentin? Eto, uzmi kukuruz. To je dobra ideja. Od kukuruza mogu napraviti kokice. Stavljam klip kukuruza u tiganj, a zatim dodajem bombone. Odlično. A sad mi treba marshmallow. Da, sipat ću ga u činiju. A zatim stavljam to u mikrotalasnu. Da, tako je. Uključujem i čekam da se istopi. A šta je sa kokicama? Proverit ću. Wow, ispalo je baš lepo. Kako vruće! Ali kokice izgledaju divno. Super. Odlično. A sad ću sipati kokice u činiju sa marshmallowom. Tako je. Ostalo je sve promešati lopaticom. Wow, marshmallow se tako lepo razvlači, sjajno. Da, tako je. A sad mi treba okrugli kalup. Unutra ću staviti marshmallow sa kokicama. Tako je. A sada sklanjam kalup. Gledajte, ispala je slatka lepinja. Sad ću uzeti Nutellu, obožavam je. I namazat ću lepinju sa njom. Da, namazat ću što više. Preko ću staviti moje omiljene bombone Njorc. A preko čokoladu. A zatim kolači. Želetrake. Obožavam ih. I preliću sve slatkim sosom. Da, tako je. Ostalo je staviti još jednu slatku lepinju. Evo je. Gotovo. Moj slatki burger je spreman. Jess, probaj. Wow, je li to sve za mene? Sve izgleda jako lepo. Pa sve osim ovog. Ovaj burger mi deluje jako sumnjivo. Okej, probat ću malo. Fuj, to je užasno. Mrzim povrće. Da. A sad ću probati ovaj slatki burger. Nikada ovako nešto nisam jela. O, da. Prelepo. Oduševljena sam. Obožavam čokoladu. O, tu je marshmallow. Neverovatno. Divno. Tu su svi moji omiljeni slatkiši. Brate, svaka čast. To je genijalno. A šta je ostalo? Wow, kako veliki burger. Sad ću ga probati. Da, to je baš ono što sam htjela. Prelepo, a ništa ukusnije nisam jela. Ekstra, ne mogu da se zaustavim. Jao, da li će zaista to sve pojesti? To je jako ukusno. Znate šta? Odlučila sam. Šefe, pobjeda je tvoje. To, pobjeda je moja. Ja sam najbolji. Ovog puta napravite mi picu. Obožavam ovo jelo. O, svi već znaju šta da rade. A šta ja da smislim? Tačno. Ja ću uzeti žvaku. Ako uzmem nekoliko komada, spojim ih i razvaljam oklagijom, napravit ću slatko testo. Da, to je genijalno.
Jao, bolje da nisam video to. Ja ću imati klasičnu picu. Dakle, potrebna mi je mala činija. Stavit ću testo odozgo. Da, tako je. A sada treba sve dobro pritisnuti. O, šef je opet nešto smislio. A ja ću napraviti pitu za Jess. Stavljam testo u kalup. Odlično. Tako je. Svaka mi čast. A zatim ću uzeti džem od maline. Sama sam ga napravila. I stavit ću ga u sredinu. Tako je. Razmazat ću. Aha, tako je. A sada mogu staviti bananu, borovnice, jagode i jabuke. Izgleda jako dobro. O, šefe, pa to je vatra. Šta to radite? Naš šef zna kako spektakularno spremiti čak i najjednostavnije jelo. Čime će iznenaditi Jess ovog puta? Wow, to izgleda jako privlačno. A baka isto odlučila da koristi vatru. Quentin, vidi šta radi. Jao, zaspat ću. Odlično, ja ću uzeti vatru da istopim svoj marshmallow. Tako je. Wow, baš se brzo topi. Hvala, bako. Možeš nastaviti da radiš. Dakle, sad ću staviti gumene medvediće, zatim čokoladu i M&M's bombone. Eto, to je to. Svi su već sve spremili, a baka još uvek spava. Probudi se! O, da, Jess, probaj. Tako sve ukusno izgleda. Probat ću prvo običnu, klasičnu picu od šefa. Wow, tu je čak i sos. Probat ću. Obožavam pepperoni. To je najbolja pizza na svijetu. Baš kako sam htjela. Ali ostavit ću mjesto za ostale jela. Idemo dalje. Wow, to je pita. Takve pite mi često pravi baka. Čekajte, ali tražila sam picu, a ne pitu. Bako, pogrešila si. Ne, to nije to, žao mi je. Ali probat ću još malo. A šta je ovdje? Wow, slatka pizza od slatkiša. Dobro, probat ću. Wow, kako se razvlači. To je bolje od svakog sira. Brat Quentin je napravio najbolju picu. Čestitam, pobjeda je tvoja. Šta? Stvarno sam pobedio. Da, ja sam najbolji. A sad mi spremite koktel. Da, pije mi se nešto ukusno. Ajde, požurite. Naravno, draga. A sad ću napraviti voćni koktel. A treba mi ananas. Od njega ću napraviti jestivu čašu. Da, izvadit ću unutrašnjost. Odlično. A sad mi treba blender. A gde je? O, evo ga. A stavit ću voće unutra. A prvo mi treba mandarina. Aha, tako je. Zatim ću uzeti jabuke. I uključujem blender. O, gledajte kako to lepo izgleda. Super. Baš mi se sviđa. I sama bih popila takav koktel. Dakle, sipat ću ga u čašu od ananasa. I na kraju ću ukrasiti sve bobicama. O, da, to je preslatko. Baš sam zadovoljna. O, šta to radiš? Ja ću napraviti mlečni koktel. Sipat ću mleko u čašu, tako je. Zatim ću uzeti čokoladne bombe. Gledajte kako mogu. Bako, zar to nije super? Gledaj. Ja sam klovn. Jao, sve sam ispustio. O, šta je to? Marshmallow? Probat ću. Sviđa mi se. Da, ali ostala mi je samo jedna čokoladna bomba. U redu. Jess će sama staviti mleko. A meni treba grožđe. Stavit ću ga u čašu. Da, na pola. A drugu polovinu ću napuniti ledom. Zatim ću sipati vodu. Tako je. Gotovo. A sad ću dodati malo jogurta. To je to. Moj koktel je spreman. Jess, možeš da probaš. Prijatno, draga. Vrlo rado. Sve
Sve izgleda jako super. Dakle da počnem. To je čudno. Ovdje je čokoladna kuglica. Šta da radim sa njom? Shvatila sam. Treba je staviti u mlijeko. Da, tako je. Uspelo je. Neverovatno. Pa to je kakao sa marshmallowom. Mora da bude ukusno. Da, super ideja. Baš mi se sviđa. A šta je ovdje? Ovo je voćni koktel u ananasu. Čak ima i voće na čačkalicama. Obožavam voće. Sviđa mi se. A sad ću probati sam koktel. Wow, kako osvežava. Da, osjećam se kao na pravom odmoru. Znate, dopalo mi se. Ostalo je probati posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. I ukus je dobar. Ali pobedila je baka. Čestitam. Jeste čuli, ja sam najbolja. Pobeda je moja. To! Smislila sam šta želim. Hoću sendvič. Naravno, hajde da počnemo. Ja sam prva. Treba mi činije sa bananama i jagodama. Treba ih iseći. Znam kako to brzo uraditi. Ovako. Eto, sve isečeno na male komade. Zatim će mi trebati hleb i čokoladni sirup. Stavit ću na hleb jagode i preliti sve čokoladnim sirupom. Zatim banane i opet sirup. I tako treba raditi dok se ne završi hleb. O, kako veliki sendvič sam napravila. Neverovatno. Ostalo je preliti sve nutelom da bi sendvič postao još ukusniji. Sipat ću što više nutele. O, da. Kako lepo. Super. A šta je kod ostalih? O, baka je opet zaspala. Probudi se, bako. Vidi šta sam spremila. Bravo, Tiffany. Svaka čast. A šta ja da radim? Kako lep kalup. Napravit ću od hleba oblik srca. Super. Stavljam to na tiganj, a unutra ću razbiti jedno jaje. To je to. Ostalo je sačekati da se jaje isprži. Eto, sve je već spremno. A vreme je da sastavim sendvič. Stavljam šunku, a zatim krastavce. Na njima ću nacrtati oči i osmeh. A zatim sir. O, kako slatko. Ostalo je staviti drugi hleb sa jajem i zaokružiti srce kečapom. O, da. Ispalo je prelepo. Šefe, kako vam se čini? Pa ni nešto. Pogledajte šta ću ja da spremam. Uzet ću jestive boje i četkice. I nacrtat ću sliku na hlebu. Zatim će mi trebati šareni sir. Stavit ću žuti, zatim zeleni, ljubičasti i crveni. A sad ga treba istopiti uz pomoć vatre. Da, tako je. Pokriću sve drugim hlebom. I to je to. I ja sam završio. Vivian, prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Svi sendviči su tako različiti. Hoću da probam prvo šareni. Wow, unutra je sir. Neverovatno. Probat ću ga. O, da, prelepo. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Sendvič sa jajem. Probat ću ga. Wow, to je ukusno. U stvari, jaje je sirovo. Odvratno. A šta je ovdje? O, kako veliki sendvič. Sad ću da ga probam. O ne, moj sendvič. Onda je pobedio šef. Naravno, šef je profesionalac. Hvala svima. A sada želim jelo u obliku kuće. O, to je zanimljiv zadatak. Daću sve od sebe. Počinjem da radim. Trebaju mi okrugli kalupi. Stavljam mali u veliki. Zatim ću sipati u veliki kalup žele. O, boja je prelepa. Gotovo. A sad mi treba KitKat. Treba ga izmrviti. Uradit ću to uz pomoć čekića. Super.
A sad ću sipati ove mrvice u mali kalup. To podseće na pesak. Odlično. Zatim ću zaladiti to sve sprejem za hlađenje. O, šefe, šta ste smislili to? Jao, kako je hladno ovdje. Moje naočare, ne vidim ništa. A šta se dešava? Ko je isključio svjetlo? Daj da ti pomogne, bako. Tako će biti bolje. O, hvala, šefe. Nema na čemu. A sada sklanjam kalupi. Sve se zaladilo. Super. Sada uzimam čokoladne štapiće. Super su. Stavit ću ih ovdje. Tako je. Još jednu. Oho, šef je opet smislio nešto genijalno, ali treba uraditi bolje. Ali što? O, ideja. Treba će mi KitKat. Izvadit ću ga iz pakovanja. Tako je. A sad ću odseći krajeve. Mogu ih pojesti. A sad mi treba fluff. Probat ću malo. O, da, kako slatko i ukusno. Obožavam. Stavit ću jednu kašiku u kesicu za fil. Tako je. A sad ću napraviti čokoladnu kuću od KitKata. Spojit ću uz pomoć flafa. Ovako. Odlično mi ide. Ja sam pravi graditelj. A sad mi treba aparat sa žvakama. Da bih ukrasila kuću sa njima. Oj, spale su 3 žvake. Baš su ukusne. Ukrasit ću krov sa njima. Da, tako je. Zatim ću napraviti vrata od belog KitKata. O, znam da Vivian voli još i Skittles. Ukrasit ću kuću sa njim. Eto, gotovo. Svaka mi čast. Ali što sam zaboravila? Točno, Nutella. Sipat ću je u dimnjak. O, da. Nutella više nema, ali kuća je puna. Bako, trebalo bi da požuriš. Jao, Tiffany, u pravu si. Očistit ću krastavac i seći celer. Zatim papriku. A sada pazite. O, je li puko? Super, napravila sam kuću od povrća. Svaka mi čast. O, to je neočekivano. A meni je ostalo dodati ukrasi i to je to. Kuća na obali mora. Možeš probati, Vivian. O, to je super. Probat ću prvo ovu kuću. Je li to sve jestivo? Jeste! Neverovatno! O, ovo je čamac. Probat ću ga. To je čokolada. Prelepa je. Dobro, šta dalje? Kuća od povrća? Ali ja mrzim povrće. Fuj, odvratno. Ne sviđa mi se. Dislike. A sad ću probati ovu čokoladnu kuću. Baš je dobra. O, unutra je puno čokolade. Probat ću. Ekstra. Sestra pobedila, svaka čast. Da, pobjeda je moja. Odlično sam se potrudila. Bravo, unuko. Novi zadatak. Spremite mi pastu. Pa to je lako. Taman imam kineske nudle kod sebe. Otvaram i sipam ih u šerpu. Treba mi više nudla. Da, moja sestra Vivian raste svaki dan. Treba joj više hrane. Toliko će biti dovoljno. Jao, bako, izvini, molim te. Zašto bacaš smeće u mene? Nemoj više tako raditi. Ja ću sigurno napraviti ukusnu pastu. Treba mi povrće. Uzet ću tikvicu. Da, savršene. I seći ću uz pomoć specijalnog uređaja. Super. Isto ću uraditi sa šargarepom i lukom. Da, to su špagete od povrća. Šefe, kako vam se čini? Ja ću napraviti žele pastu. Sipat ću želatinu vodu. Zatim ću dodati jestivu boju. Što više, da. Ostalo je to sve promešati. To je to. Ostalo je zalediti to sve uz pomoć spreja. Gotovo. Sklanjam kalup. I gledajte. Dobio sam žele. Ali da bih napravio pastu, moram narendati žele.
Da, tako je. To baš liči na špagete, samo kratke. Stavit ću dugu, a oblake će biti od šlaga. Gotovo! Super, kako zabavno. A, moja šerpa se puši. O ne! A, šta da radim? A. Dobro je, sa nudlama je sve super. Jo, sve se zalepilo. Ali nema veze, popravit ću to. Stavit ću pepperoni. Eto, gledajte, sad imam picu na testo od nudla. Preliću sve kečapom i to je to. Vivian, možeš da probaš. A prijatno. Wow, odlično ste se potrudili. Probat ću prvo ova jela. Ju, luk, ozbiljno? Odvratno, ne sviđa mi se. A šta je ovdje? Pizza od nudla? Deluje mi sumnjivo. Ne, to neću čak ni da probam. Ovo je nešto lepo. Pasta u obliku duge. Sad ću probati. To je jako ukusno. Sviđa mi se. Odlučila sam. Šef je pobedio. Hoću stalno da jedem takvu pastu. Opet je pobeda moja. Najbolji sam, najbolji.